Ja sam ti malo pre rekao kada smo se videli da mi je drago što si ovde, jer do sada kada si igrao protiv ekipe Pirota nisi bio jedan od igrača od koga sam ja lično ili svi u Kali najviše strepio. Dobrodošao u Pirot konačno. Hvala, bolje vas našao na ovako divnom dočeku sve. Ja obično pitam odakle u Pirotu. Tebe neću to pitati jer ti si Leskovčanin, igrao si u Nišu, u Aleksincu, tako da znaš gde dolaziš. Da. Znam, odlično, iz iskustva drugara i svega, iz tih međusobnih duela u kojima je Pirot bio uspešniji u nekim mojim međusobnim skorevima, i evo došao sam da ispravim to, da pobedim. Pirot ima ambicije, u svog slučaju čim si ti došao, to je jedan od parametara, kriterijuma, čim si ti došao, Dušan Dimitrijević najavlja još neka pojačanja, tako da, stalno smo bili gore, ali nikako na vrhu. Možda će ovo biti prilika tvojim dolaskom i dolaskom još nekih igrača da uđemo tamo gde stvarno želimo i gde nam je stvarno mesto. Pirot je grad košarke. Tako je, stvarno sve to lepo izgleda i uvek nešto to malo fali. I lepo zvuči. Da, lepo zvuči i uvek to nešto malo fali. Mi ćemo se ove sezone truditi da napravimo taj korak više ove sezone i da bude prava stvar za publiku, za sve, za igrače, da sve to jednom zdravom atmosferom, da sve posluži zdravlje i onda će biti lako. Možda si baš ti falio za ovaj konačni korak. Dobro došao još jedno. Hvala. Neka se sreću. Takođe. I da Levica dobro radi. Uvek. Srećno. Takođe.